I to nam je sada najvažnija stvar, kako i na koji način da rešimo, s jedne strane da povećamo količine vode, uložit ćemo sve resurse, rekao sam da imamo dovoljno sredstava da finansiramo taj projekat, mada još jednom da ne pomenem, gde god budemo dobili kredit bez kamate, znači nešto što plaćate na rate, mi ćemo ga uzeti. Zašto bismo trošili? Iako na računu imamo 2 miliona evra, nema potrebe ako nešto možemo da dobijemo na rate bez kamate. Da prolongiramo. Samo nam je bitno da nema te kamate i da dobijemo grantove kao što smo dobili za smećare. Tako da mi se pripremamo za taj veliki projekat. Ova tema je jako bitna, dosta sam njoj pažnje posvetio zato što interesuje sve naše građane i to je nešto što sve nas zabrinjava, a verujte, meni je to kada dobijam one dnevne izveštaje svakoga dana, kada vidim da pada neka kiša velika, a da promaši jezero, verujte kako se osjećam i to se dešava non stop, znači non stop, samo priliv dolazi po 2 cm dnevno sada od pumpanja ovog od 90 litara u sekundi. Znači, mi ćemo nastaviti da rešavamo taj rastur vode. Ja se zahvaljujem projektnom birovu i svima onima koji rade. Oni su napravili tim koji se time bavi. Nedavno su u Darosavi našli jedan veliki, radi se o 7, 8, 10, koliko je bilo litar, možda i manje, 5, 6 litar u sekundi, ajde sada da ne grešim, ali znači traže intenzivno i to rade. Projekat za koji me kritikujete, ja ću vam reći, moram to da vam objasnim, više puta sam pričao, Kancelarija za javna ulaganja nam je sve to uvrstila, ali su se desile stvari koje su se desili, to nije opravdanje. Bolnica prioritet i ona ide, stoje nam škole Miloš Obrenović, Svetoli Kranković i gimnazija koje su prošle odluke vlade i stoji nam projekat za vodosnabdevanje gde treba da se radi kompletna zamena svih azbestnih cevi i da se rade, znači, ti sistemi SCADA ili kako već sistemi koji će da pomognu da imamo to automatsko čitavanje, praćenje, potrošnje, problema sa rezervoarima. Znači, mi smo ušli u taj prvi krug i jednostavno ovo što se desilo, desilo se i deo sredstava je povučen za druge bolnice, za testove, za vakcine i tako dalje, ali mi smo dobili u razgovorima ohrabrenje da se to odmah nastavlja sad posle završetka ovih problema sa epidemijom i da ćemo mi ući u taj veliki projekat za koji smo spremili svu projektnu dokumentaciju. Znate, da bismo mi razgovarali o projektima, mi moramo da imamo projektnu dokumentaciju. Nje nikada nije bilo. Sada imamo i za smanjenje rastura, znači zamenu svih azbestnih cevi, i imamo projektnu dokumentaciju za kač. To je preduslov da imate projekte. I mi ih imamo. I samo jedna stvar. Ja sam, juče smo imali, mi uvek imamo pripremnu sednicu i ja sam rekao, a budite sigurni da će reći kako su radnici u mnogo lošem položaju, kako ne brinemo, kako im ne dajemo sredstva. I da moram da kažem jednu nepopularnu stvar koju će možda mnogi da mi zamere, da je plata duplo veća. Znate, toliko ne brinemo tim ljudima da je plata skoro duplo veća nego što je bila, kad uporedite, znači pričamo o realnom iznosu. Ne nominalnom, nego realnom kad uporedite sa kursom evra. Skoro duplo veće, možda između 40% i 50%. Sredstva koja smo opredelili kada su u pitanju Kubršnica, znači jednostavno mi smo preneli sva ta sredstva javnog komunalnog preduzeća Bukulja i to je način da im pomažemo, a neko ranije što je išao deo sredstava. Kada su u pitanju otpadne vode? Nama je dodeljen projektant. I tu moram da pohvalim one koje rade u projektnom birovu. Znači, oni sada rade i sve radnike javnog komunalnog preduzeća Bukulja, svi koji doprinose da sada pokušamo da sve ono što nije rađeno decenijama, da sada to što brže uradimo, jer je velika šansa i postoje sredstva. Znate, čuli ste iz medija da će kod nas da radi kineska kompanija, izgradnju kanalizacione mreže negde oko 43 km, vidjet ćemo da li će još nešto biti dodato, da će fabrika za otpadne vode u Banji, koja ima primarno i sekundarno to prečišćavanje, znači to je aeracija, produvavanje vazduhom i mešanje, znači to mehaničko, da ima sada i ono tercijalno koje nam fali, da smanjimo azot i fosfor, da bi voda u
kubušnicu išla druge, treće klase, a ne četvrte, pete, kao što je sada slučaj. Znači, izgradit će se novo postrojenje, takav je plan i za ovog postojećeg u Banji, pošto imamo plac. Kad je u pitanju Drosava, to postrojenje će se dograditi i rekonstruisati, ali neće biti građeno tako novo postrojenje. To moram da napomenem. Kad je u pitanju odnošenje smeća, ja sam malo pre rekao smećar, pa sam rekao i skip kasnije, ja se izvinjam, koristit ću reč kombinovana mašina, ako je to primerenije možda, ali u selo kad odete, svi vas razumeju kad kažete skip, kad kažete kombinovana mašina, onda ih zbunite, pa ne znaju o čemu pričate. Smećari, znači 4 nova smećara i direktor je to lepo rekao, 10% je grant. Znači, na tih nekih 400 i nešto hiljada evra, par hiljada evra će biti kamata. Znači, skoro bez... Znate koliko je 10% kad vam da neko grant? E to je ono o čemu smo pričali o kreditima. Kasnije će neko objasniti šta mi vraćamo i da vidite kolike su kamate, 3, nešto, zatezna, da vam ne pričam, 1.000.000 evra pa skinuli na 600.000, to će sve kasnije da objasni javni pravobranilac, pošto je sad to na redu. Ali mi pričamo o kreditima za koje dobijamo grantove. I ne mogu da mešamo nešto što je izuzetno povoljno da nema kamate. Kao što smo uzimali i kao što smo uzeli kredit za ova 4 smećara, mi imamo sada mogućnost da kupimo nove smećare sa pozicije opštine. Ali razgovaramo sa direktorom da li je bolje da im na neki način prebacimo sredstva pa da oni uzmu taj novi kredit koji je beskamatni skoro. Ili da platimo odjednom sredstva. Ili da platimo odjednom, izvinjam se, ovako bi dobili na rate bez kamate. I to je jedini razlog, inače mi zaista nemamo potrebe da uzimamo ni jedan jedini kredit. Stvarno nemamo potrebe. Samo kada vidimo da je to ekonomski apsolutno opravdano i da je beznačajna kamata. Kada je u pitanju odnošenje smeća, još samo da napomerem da ćemo tu zaista raditi puno, da ćemo, kažem, pored ova nova smećara, planiramo i da sledeću godinu opredelimo možda još neki smećar novi da kupimo i da u potpunosti krenemo da zamenjamo mehanizaciju. Ovo su jako važne teme, ovo su kapitalne stvari, zato vas molim da me pažljivo saslušate, zato što planiramo da opredelimo velika, velika sredstva i ovo su sva pitanja koja ste nam postavljali na koje ja odgovaram i bitno je da tako da dobijete adekvatan odgovor. Znači, spremamo se da opredelimo sredstva za nabavku novih smećara. Ono što je jako bitno, problem deponije. Deponije nam je, mi smo dokupili jedan deo kako bi proširili deponiju, ali razmišljamo i o tome i potpisali smo određene ugovore u Kragujevcu oko te spalionice da pokušamo da sklonimo smeće iz naše opštine. Da ga uredno odnosimo, da u potpunosti očistimo svaki deo našeg grada i da to smeće sklonimo iz naše opštine. Naravno, tu se plaća određena nadoknada, tu je više opština, spalionica funkcioniše, ona bi bila u Kragujevcu i to je nešto što košta 200-300 miliona evra, znači to su izuzetne ulaganja i to je jedan od načina kako da lako prenebegnemo u narodnom periodu to preveliko nagomilanje otpada. Što se tiče pijace, kao neko ko raspolaže budžetom i ko treba da predeli sredstva, ja sada pričam o strateškim stvarima koje su povezane sa lokalnom samoupravom. Lokalna samouprava je osnivač javnog komunalnog preduzeća Bukulja. Što se tiče pijace, znači jedan zaista peh koji smo doživeli i tu ne možete da prebacite niti Nikoli, niti meni, mi smo očekivali tu određena sredstva, međutim, naša opština, uskoro ćemo da budemo i u prvom stepenu razvijenosti, sada smo u drugom, tu smo negde između drugog i prvog, prvo su išle opštine trećeg, četvrtog reda stepene razvijenosti, mi nismo znali da će se desiti ovo što se dešava, to su bile okolnosti i jednostavno, znači, nismo došli na taj red, tako da se desi nekada kod nekih projekata gde stvarno očekujete sredstva iz Republike, jednostavno ne realizujete taj projekat onako kako biste želeli, ali to ne znači da nećemo na kraju iz naših sredstava raditi rekonstrukciju
rekonstrukciju pijace. I to je nešto što je došlo i na red i što je bitno i što nemamo opravdanja. Kažem vam kakve su bile okolnosti, mi ćemo biti dovoljno samokritični i rećemo, eto, to je jedan projekat gde smo možda mogli brže da radimo, ali sada je završena i glavna ulica, ulazimo polako u park, moramo da rekonstruišemo pijac i uradit ćemo jedan prelep projekat i opština će izvojiti sredstva. Još jedan veliki projekat, vezan za javno komunalno preduzeće Bukulja, koje će da finansira lokalna samouprava, je ZOO higijena. Ono što je jako bitno, radi se zaista objekat po svim standardima koji su od nas zahtevani i mi ćemo ispoštovati sve to, imaćemo zaista savremeno prihvatilište, javno komunalno preduzeće Bukulja imaće i dodatne prihode od toga, zato što ćemo imati i deo boksova za čuvanje pasa kada ljudi odu na odmor. Ovo su sve neke stvari koje će pomoći javno komunalno preduzeće Bukulja da poveća prihode. Mi ćemo naravno to sve finansirati. I za sada, kada ste spomenuli stočni pijac, tu treba da uradimo jedan veliki projekat oko jedne nove poverene delatnosti, koja će možda u stvari biti, izvinjam se, poverena, ali o tome ćemo pričati kad krenemo sa radovima, ali planiramo da još nešto poverimo javno komunalno preduzeće Bukulja, da im pomognemo što je moguće više. Znači, mi ćemo i finansirati kačer, finansirat ćemo nove mašine. Znači, ne stoji ono, to je ono što je mene malo ovde, ajde da kažem, prilično uticalo na mene, a to je da mi nismo najbolji partner javnog komunalnog preduzeća Bukulja. Koliki smo mi partneri, to ćete vidjeti. Spomenuo sam plate, znam da nije popularno pričati o platama u javnom sektoru, ali da znate da oni ljudi koji rade u čistoći imaju sve veće i veće plate i imaće uskoro još veće, a mi ćemo, kažem, pokušati da mnogo snažnije, mnogo više pomognemo našem preduzeću i prebacimo im mnogo više sredstava za sve ovo o čemu sam govorio. Hvala, predsedniče. Ja moram samo pre nego što dam reč Nikoli Ivanović da kažem, s obzirom da niko nije primedbovao, ja sam danas povredila Poslovnik, priznajem, ali s obzirom da sam vama, svima sam dala pravo da govorite, jer je ovo jako važna tačka dnevnog reda, ne moramo da se izjašnjamo da li sam povredila Poslovnik. Ali molim vas da se razumemo, da li ovde govorimo o izveštaju ili o programu rada. Mislim, jako je bitno da to raskrstimo. I ja vas molim, Nikola, izvolite. Govorimo o izveštajima o radu sve vreme. Kad dođe do ustanova, govorit ćemo o planovima i programima rada. Da ja ne bih više kršila Poslovnik. Poštovano predsedništvo, poštovani kolege odbornici, u izveštaju o radu javnog komunalnog preduzeća Bukulja za 2020. godinu stoje kratkoročna potraživanja. Ovde se radi o dugovanjima naše privrede koja iznosi 169.240.000 dinara, što je cifra negde oko 1.500.000 evra. Ova preduzeća su ovde, vidim, neka likvidna, ali me zanima konkretno šta je sa preduzećima koji su u stečaju. Ja sam ovde odvojio cifru da preduzeća koje su u stečaju duguju 66.114.000 dinara. Da li su to realna potraživanja i da li se ta potraživanja mogu naplatiti u nekom određenom periodu? Zahvaljujem. Evo, javio se Milan Jaćimović, direktor. Predsjedniče, ste vi želeli nešto da govorite? Dragan Plećević, odbornik, pa nakon toga, ako bude još pitanja, direktore. Poštovani odbornici, poštovano predsedništvo, građani Aranđelovca, mislim da je ovo tema u kojoj moramo svi da se složimo, da želimo i težimo ka ovim svim planovima i ciljevima
koji predsjednik ovde već godinama, 8-10 godina predlaže i sve će biti, bit će, ali je suština u tome da mi vidimo šta je ono što je, od čega se živi i šta je trenutno ovaj prioritet i treba uraditi. Podršku svakako dajemo direktoru novom i mislimo da je ambiciozan čovjek, da će on mnogi stvari od ovih koji čuje uraditi ili pokušati da uradi. Opština ima para, to kaže predsjednik, 2 miliona, ali mi nemamo kanalizaciju na preseci gde cure i fekalije kad prolazite putem, koji ovaj spaja, ne znam, Misaču i ovaj preseku. Vi prelazite preko fekalija jer kanalizacija u tom delu preseki uopšte nije urađena. A onda 43 km Kineza će raditi ili će, ne znam koju kilometara kanalizacije uraditi. Tako da mi od onoga što u principu nas tišti kao građane, neke banalne stvari koje ne trebaju milioni, ne trebaju te ogromne pare. Mi imamo problem, ajde, nismo uradili, pokrili taj pijac, nismo uradili neke druge stvari, ali preko puta komunalnog imamo parking koji gde parkiraju neka polovna vozila, krševe sa natpisom otpad, nosite ovo, ne znam, i tako dalje. Da li to ovaj ljudi vide i od ove naše prljavštine i od onoga svega što ostavimo ispred svojih domova i mi, građani koji živimo tu, ovaj, jednostavno treba budemo samokritični da pokušamo da to očistimo, bar ono što ne košta ili ono što u principu možemo da uradimo. Mnoge ulice koje su raskopane iz ovih ili onih razloga nisu asfaltirane, gazimo po tome i to je neki stepen našeg stanja uopšte u kvalitetu života i u standardu života. Tako da, lepo je to, evo, pohvalit ću urađeno proširenje put do groblja Risovačkog, nije moglo da se ima među dva vozila. Isto tako u Jadranskoj ulici je urađeno proširenje, to su sve lepe stvari i to primećujemo, ovaj, ali nema trotoara, nemate trotoar da dođete do tog groblja. Pa zar nije problem, uradimo nešto, a onda uradimo samo nešto da bi eto tako odradili gde će taj narod da prolazi, isto tu gde prolaze kola i to se dešava na svim, ovaj, od pijaca. Kad krenete Ćaćinim potokom, kako ga mi zovemo, ljudi idu u kolovozu. Jedan deo trotoara, drugi nema urađeno. Znači, kod nas je haos uopšte u društvu. Kad krenete od gore od pumpe Kucarine, vi idete trotoarom s desne strane. I tu sad ima ugrožen neka kuća koja stoji, dvorište, pa onda izađete na kolovoz i vozite kolice ili decu, pa izađete na kolovoz da idu kola. A sa druge strane, ovaj, tog istog puta nema zauzetosti, ovaj, placeva to, za trotoar, ali ne postoji trotoar. I tako dalje. Znači, predsednik je pričao i ranije i sve su ovo dobre namere, verovatno obećanja, već slušamo 8 godina, da će kanalizacija u potoku da se uključi u kolektore i tako dalje. Mi očekujemo to, predsedniče, mi vas podržavamo sa tim stvarima koje ste obećali, koje ste rekli. Znači, mi vas ne kritikujemo, mi želimo da vidimo to. Mi želimo da, ovo, ja ću mi je malo pre rekao, imamo izvanrednu vodu, fabriku vode. Nije samo rekao da je to uradila prethodna neka vlast koja je bila demokratska ili ne znam ova ili ona, ko je to uradio. Znači, u tom smislu nešto se uradilo i ranije, ali se isto tako možda nije mesto sada nalazimo ovde, predsednik kaže ovi nisu uradili, a mi kažemo oni, ovi niste uradili i tako dalje. Prepucavamo se o raznim nekim ovaj stvarima koje su ovde trivialne ili nebitne za ono, nego je predizborna kampanja, da ćemo uraditi, da ćemo ovo dobro. Mi imamo toliko nekog krša koji prosto saživeli smo sa njim. Bitno je da smećari rade i to je, hvala Bogu, dobra vest. Ali ima toliko stvari, da u Seničkog groblja nema trotoar, tamo u gradu isto. Pa evo, Mimi malo prizađe, kaže, šetam po parku na Zvezdari. A dole u potoku, sa desne strane nema trotoar. A mi smo izvadili behaton iz glavne ulice. Nismo mogli da stavimo taj behaton u donju ulicu. I šta čekamo neki opet
kredit ili opet neku investiciju ili projekat da bi uradili trotoar u Potoku sa desne strane. Ili sa, kad gledate od parka. To su, mislim, ok, možda ima opravdanje, možda ima razloga, možda ima, ali to mi gledamo, Aranđelovčani, mi živimo s tim. To su, znači, potrebe koje mi ovdje iskazujemo ili treba da ih kažemo, ako ne, vi čujete verovatno građana i kazali ste da građane slušate i da to treba popraviti, urediti i tako dalje. Prilazi gradu, urađena je asfaltiran put od Partizana, sve to super, lepo je urađeno i trotoari su, vidim tamo, neki dosta su dobro urađeni za razliku od onoga što mi možda nemamo ni u gradu. Ali recimo neka raskrsnica, ulaz, ulepšavanje grada, prilaz u gradu, rešavanje onog problema dole kod kako se Boškovića, one krivine, da ima milion nekih problema gde građani mogu da vide stvarno brigu o tome kako rešiti one tekuće stvari ili probleme u saobraćaju, u čistoći, u ovim svim stvarima za koje se u stvari svi ovde zalažemo. I nema ovde opozicije ili opozicije za ono što mi navijamo za naš grad. Ja mislim da je to svrha, sad ja da prozivam i da kažem nema ovo, nema ono, nema ovo. Ja samo želim da se to zapiše ili da se eventualno o tome vodi. Ako ulica Dimitrija Tucović, koja izlazi na Vožda Karađorđa, je asfalt popravljana, ali u kršu nekom i neko ne vidi neku straćaru ili nema izlaz, ne može dva automobila da se mimo izi. Ali to neko treba da pokrene ili izuzimanje ili ono, kupimo, okej, okay. Predsednik priča o bolnici, pa bolnicu gradi Republika, ali tako? Nemojte, molim vas, sa mesta. Okej, okay. Ja se izvinjam. Znači, pomaže opština i to je dobro. I to treba reći, koliko opština daje. Ali mi smo imali situaciju da im je falilo i grejalice, da su ljudi žalili da nemaju grejanje, da su pretrpeli, verovatno, toko ove zime neke traume u smislu nenormalnih uslova za rad. I doktora i onih koji se leče. Ali je to dobro, izaći će na dobro, bit ćemo mi verovatno iz tog problema kvalitetniji bolnicu i za nas pacijente i za lekare i za sve, i za Aranđelovcu celini. Ali mi nemamo prilaz bolnicu. Da se vratimo na tačku. Mi nemamo komunalna infrastruktura je to da treba dovesti put do bolnice. A taj put, da li ići gore Bukuljskom ulicom pa, ili s ove druge strane ili nešto, napraviti neki taj opšti neki koncenzus o tome. Predsednik je pričao da imamo projekte, ali mi nemamo ovde ni javnu raspravu. Niko ne zna šta se dešava oko ne znam, nekih ideja koje mi uopšte ne raspravljamo i ne vidimo. Da onda kažemo, možda bi bilo dobro da to bude, pa bar taj komentar da se čuje na tom mestu gde ta javna rasprava treba da bude, ali to izgleda ovde zbog korone sve ima opravdanje. Hvala. Hvala vam, odborniče. Još neko od odbornika koji ima pitanja. Marina, izvinite, vi ste po kojoj replika? Već ste izlazili. I vremena da je produženo. Pa, pročitajte poslovnik. Može? Jel se slažete da Ivan Ćiraković, odbornik, postavi pitanje, pa onda, direktor, da vam dozvolim napokon da odgovorite na pitanje? Izvolite samo za govornicu, molim vas. Dobro. Prvo želim da pozdravim sve kolege i koleginice, odbornike. Evo, da vas čujemo, naravno, izvolite. Onda želim da pozdravim predsedavajuću i hvala. I želim da pohvalim stvarno našeg bivšeg učenika, sada direktora javno-komunalnog preduzeća. Mislim da je ovaj izveštaj, što se tiče glavnih stvari i što se tiče strategije, znači, apsolutno na jednom visokom nivou. Mi sad možemo naći u radu jednog takvog preduzeća kao što je javno-komunalno preduzeće Bukulja milion propusta. Zato što je materija kojom se bavi takva da ćete uvek naći da nešto nije završeno, da je nešto trebalo da bude početo i tako dalje. Međutim, ne znam da li ste primetili šta je to novo
što smo čuli ovde. Ja sam, mislim, čuo baš, čini mi se, strategijske neke pravce kojima će javno komunalno preduzeće i opština Aranđelovac neke stvari rešavati. Recimo, ako se uvede taj SCADA sistem, o kojem je predsednik govorio, znači, mi ćemo imati apsolutnu kontrolu toka vode, apsolutnu kontrolu mesta gubitaka. I onda će ovih 46% gubitaka vrlo brzo opasti, jer kad identifikujete problem gde je, vi ga na kraju i rešite. To je, znači, jedna stvar koja mi se veoma dopala. Druga stvar, dopala mi se ovo oko oslobađanja od smeća. Znači, mi zatrpavamo deponiju, non stop zatrpavamo. Mora da se nađe neki način. Da li će to biti transport u neku spalionicu gde ćemo proizvoditi neki kilovate pa na taj način pokušati da kompenzujemo troškove transporta, ili će to biti neka, da tako kažem, neko odvajanje smeća, znači metalna ambalaža, plastična, ili neki treći način, uopšte nije bitno, bitno je da mi o tome razmišljamo i da i na tome moramo da radimo. Takođe, čuo sam da je ovde, da je postavljena pumpa i to ne kao ove do sad, nego sa frekventnim regulatorom. Znači, to je pumpa koja štedi energiju. Mislim, mi smo pravi, ne sad, nije sad Milan ili mi, mi smo pravi rasipnici energije zadnjih 50 godina u komunalu. Jer imamo takav sistem pumpi i takav sistem vodosnabdevanja, što se tiče nadmorskih visina i svega ostalog, da se tu mogu ostvariti značajne uštede. Vidim, govori se i o ovim, u banji, postrojenje za prečišćavanje, tu su ogromne rezerve u kompenzaciji reaktivne energije i smanjenju gubitaka. Znači, još jednom, ja se ne bih osvrtao, znači, sad na niz nekih pojedinosti koji mogu, svako od nas može naći sad primetbu koju će uputiti. Ja moram da pohvalim još jednom ovaj izveštaj i mog našeg bivšeg učenika Milana Jaćimovića kao direktora. Želim mu da do godine ovo što smo sad, što je sad započeto, da bude, nek bude 50% urađeno, bit će dobro. Toliko. Hvala vam, kolega. Marko Kugrović, izvolite. Zapisaću. Sljedeći put ćemo zapisati sve ove govornike, pa da ne pravimo zabunu. Izvolite. Uvažene kolege odbornici, poštovani sugrađani, predstavnici medija, još jedan problem, pošto smo opet deo sednice pretvorili na pitanje i odgovore, je problem zoohigijena, odnosno pasa lutalica. Svi smo svedoci tog problema. Ja ne bih sada da hvalim Vrnjačku banju, koju sam posetio prethodnog vikenda, tamo su sistemski rešili taj problem, tako što su verovatno uključeni svi građani, ne samo javno komunalno preduzeće, nego i seoske mesne zajednice, okolne opštine, i pozvao bih direktora da taj problem na sistemski način rešimo. Izgradnja prihvatilišta neće rešiti problem dok mi ne evidentiramo pse lutalice, ne izvršimo čipovanje, vakcinisanje, kastraciju i na sistemski način to sprovedemo. Takođe, potrebno je da i one nesavesne vlasnike politikom kažnjavanja sankcionišemo na taj način. Da li se još neko javio za reč? Nema prijavljenih, izvolite, direktore. Poštovano predsedništvo, uvaženi odbornici, dragi sugrađani mediji, ja bih samo se osvrnuo na par pitanja koja su postavljena. Bilo je jako korektnih pitanja i drago mi zbog toga. Neka od pitanja su se ticala službenih vozila i automobila koje smo kupili. Ja sam u mom izlaganju oko izveštaja to i naveo. Pored donacije vozila koje smo imali, ja sam i naveo da smo određena službena vozila nabavili za poslove naših radnih jedinica i mislim da je to toliko normalno, čak i njima olakšava rad. Što se tiče javnih nabavki i ostalih stvari, dokumentacija, koga bude to zanimalo, ja bih ga rado pozvao u goste i objasnio detalje. Što se tiče Donjeg Maglovca,
i venčana. Primena linija je završena prošle godine, ostalo još nekih 80 metara pored čuvene pumpe u Donjem Maglovcu. Za ovu godinu, nakon nabavke materijala i obezbeđivanja dovoljne praktično količine vode za grad, spojit ćemo i taj deo i krenut ćemo sa sekundarnom linijom. Ja razumem da su ljudi po selima postali jako nestrpljivi i razlog tome su radovi koji su u toku i drago mi je s jedne strane što se toliko i radi, što su ljudi postali toliko znatiželjni, a s druge strane pritisak raste i naravno da ćemo morati da smišljamo načine kako da pojačamo i povećamo količinu vode da bi napojili sva sela. Kante kod kružnog toka i za smeće ćemo vratiti onog trenutka kada sredimo situaciju sa psima lutalicama, a to je već, ja se nadam, kroz par meseci. Inače, te kante nisu za kućno smeće, već su za ljude koji šetaju gradom, imaju sitan otpad da ubacimo. Pijac je odlična tema, hvala na eto, jedna od jako konstruktivnih stvari i znamo da tu imamo problem, predsjednik je o tome pričao. Što se tiče javnog komunalnog preduzeća, mi smo u fazi sređivanja tezgi osnovnih stvari koje su do nas. Stočna pijaca je veliki problem. Što se inspekcije tiče, to sam pričao i na prošloj skupštini. Poligon je tu naravno po zakonu. Predsjednik je već pomenuo da može doći do nekih drugačijih rasporeda i što se tiče poligona i stočne pijace i određenih delatnosti, a to će se u narednom periodu pominjati. Balabanac, koji ste pomenuli, nije u našoj ingerenciji, nemamo nikakvih prihoda sa tog izvorišta. Što se tiče prihoda sa Kubršnice, to smo naveli i imate ih u materijalu, kolike su bili u 2020. godini. Tačno smo obrazložili koliki procenat ide za koje stvari, za tekuću likvidnost ide 50%, za finansiranje javne higijene 20%, investicije u vodovodne linije 15%, i finansiranje beneficiranih korisnika, to je socijalno ugroženih kategorija, 15%. Ako nas interesuje kolika su ta sredstva i prihodi bili prethodnih godina, možemo pomnožiti taj iznos sa godinama koliko nas interesuje. Obeležavanje ulica i radovi iznad lamela koje smo, na primjer, pominjali, to su jedne od stvari koje, obeležavanje ulica definitivno nije u našoj ingerenciji, niti mi komunalno preduzeće je to ikada radilo. Nećemo se buniti ako u buduće budemo trebali i to da radimo. Prihvatamo sve poslove. Što se tiče sređivanja određenih rešetki i slivnika, na primjer iznad lamela koje ste pomenuli, tu su ozbiljni ogromni problemi instalacija koje prolaze pored toga i, na primjer, i to nije skroz u našoj ingerenciji, ali mi smo se preuzeli tog posla da sredimo. Kao i autobuska stajališta koja smo preuzeli da sredimo i tako dalje. Znači, naravno da mora da postoji ta linija između opštine i javnog komunalnog preduzeća kada zatreba. Kada sam pričao o javnoj higijeni, možda me niste najbolje razumeli, ja sam rekao da je subvencionisana ZOO higijena i tako definitivno i piše. A što se tiče javne higijene, rekao sam da je izdvojeno iz opštinskog budžeta za finansiranje javne higijene. Ako sam drugačije rekao, ja se izvinjavam i vi ste bili u pravu. To nije subvencija, to je praktično plaćanje usluga koje mi obavljamo. ZOO higijena je subvencionisanje, definitivno, ako nisam tako rekao, ispravljam se, izvinjavam se. Dalje, pokrenuli smo akciju, pored toga, odnošenja i kabastog smeća. Pominjali smo količinu smeća u našem gradu i to odnošenje kabastog smeća po ugledu na, ajde kažemo, neke druge države, pokrenuli smo na način takav da ljudi mogu i sugrađani da se jave mojim kolegama i da zakažu odnošenje kabastog smeća. Naravno, nekog dana u mesecu mi pošaljemo kamione i ljude da to smeće odnesu na deponiju, da ne bi se pravile deponije po gradu. Ove godine iz fonda koji smo malo prepomenuli, a to je Fond zaštite životne sredine, kupit ćemo, ja se nadam, opremu od par miliona dinara koja će biti korišćena za detaljnije i preciznije pronalaženje kvarova ispod asfalta u gradu. To je u toku, to je u dogovorima i sa predsjednikom opštine. Koliko budemo mogli sredstava od toga dobijemo, ostatak ćemo mi dati svojih sredstava. Znači, oprema je jako bitna za pronalaženje kvarova u gradu i sa tim stvarima se smanjuju gubici u mreži. Naravno da se smanjuju i sa promenom mernih mesta, sa SCADom, sa automatizacijom sistema o kojoj je profesor pričao i ostalim stvarima. Sve su to stvari koje će na kraju dati rezultat
najmanjih mogućih rastura. Što se tiče mesne zajednice Banja, pomogli smo mesnoj zajednici Banja da zacevi kanale. Glavni kolektor koji će proći kroz Sušicu je planiran i projektovan, a onda ćemo mi nakon toga preuzeti tu kanalizacionu mrežu. Projekat za Banju postoji, ne samo za Banju, nego i za Marinovac, i sve to je praktično planirano u ovim projektima od 43 km o kojima sada pričam. U stambenim zgradama koje ste pominjali se naplaćuje, tako je, po broju članova, to ste odlično rekli, međutim, tamo gde postoje problemi, komunalno nema baš ingerencije da reši na taj način bez upravnika te zgrade. Ja tako da, ja evo zajedno sa vama molim da ti upravnici dođu i prijave te probleme nama, jer to je jedini način da mi znamo šta se tamo dešava. Čak sam većinu tih upravnika ja lično primio i rešili smo brdo problema. To je jako dobra tema, oni treba da dođu kod nas i da prijave, iako su neke podrumske prostorije umeđu vremenu postali stanovi, iako se broj članova u stanovima promenio i tako da i tako, njima je to poznato jako dobro, ja ih pozivam da dođu. Blok tarifa je odložena zbog obezbeđivanja dodatnih količina vode, pominjali ste način na koji smo to, iako je komplikovan način, analiza je bila komplikovana i tako dalje, ne bih da detaljišem, blok tarifa je za sada odložena i o tome ćemo pričati u nekom narednom periodu. Daljinsko očitavanje je takođe, evo, po treći put pominjem, uz SCADA-u, automatizaciju, uz gledanje sistema praktično na monitor, to je nešto što to je budućnost, to neki vodovod, to neki gradovi već imaju, odlični su rezultati, smanjuje gubitke, povećava kontrolu sistema i tako dalje. Ne bih da pričam o tome, otprilike već znate o čemu se radi, ali moram nagovestiti i da nam je da su nam te stvari odobrene kroz projekte zamene azbestnih cevi, ali tako, uvođenje SCADA i ostalih stvari. Znači, praktično smo na čekanju tih projekata da se sve to... Čak smo uradili sve analize i pripremu projekata, idejne rešenja, sve merenja, sve je završeno. Znači, praktično samo čekamo da sredstva se ponovo aktiviraju. Što se tiče čistoće o kojim smo pričali, ja sam i rekao da će čistoća u narednom periodu biti jako bitna za komunalno preuzeće, pored čistoće naravno i vodovod. Stavit ćemo jedan ozbiljan akcenat na rad čistoće, ali moram napomenuti da smo mi samo krajem prošle godine primili skoro 10 ljudi u čistoću i da sad trenutno u čistoći broj zaposlenih iznosi preko 70. Tako da mogu da najavim sa ovog mesta da ćemo u narednom periodu morati još ljudi da zaposlimo u čistoću, ne samo da olakšamo rad ljudima koji tamo već rade, ne samo da olakšamo starijim ljudima koji tamo već rade rad i opterećenost njihovim poslom, nego ćemo morati da zaposlimo zato što planiramo da uđemo u sela, jel tako, i da povećamo obim našeg posla i naravno to vuče sa sobom i određena primanja ljudi. Moram napomenuti da sve ljude koje smo primili u zadnje vreme su bili čista operativa, to znači svi su praktično zaposleni ili na radu, u radu na nekim mašinama, ili u čistoću, ili u vodovodu, ili su bili zidari, majstori i tako dalje. I čak želim da se pohvalim sa tim. Preduzeće u stečaju, bilo je jedno od pitanja. Što se tiče preduzeća u stečaju, cifre koje su upisane u našem izveštaju su cifre koje su realne, koje su ostale, to su dugovanja koja su ostala prema JKP Bukulji. Mi nećemo uspeti sva ta dugovanja da naplatimo iz razloga što ni stečaj nije isplaćen, kupovina tih preduzeća nije u 100% iznosu, tako da ćemo mi procentualno, kao što je bilo za Bukovičku Banju, određeni procenat je isplaćen nama od tih dugovanja, tako će biti i za Šamot i za sve ostale. Jako dobro pitanje, hvala. Kanalizacija kroz Kralja Petra I, pomenuli smo i to je jako bitna stvar, pored svih ostalih, pored Vukovića potoka, pored Ješovca, pored parka, pored Banje, pored Marinovca, pored Darosave, pored, šta znam, Baljkovice, jel tako, pored brdo tih drugih nekih lokacija, ulica Kralja Petra I možda nam je najveći problem što se tiče kanalizacijone mreže. Takođe, ta ulica je ušla u projekte o kojima sada pričamo, projektant je dodeljen, idejne rešenja, sve je završeno, praktično čekamo samo merenja, podloge i da se krene sa radovima. To je možda i najozbiljnija akcija što se tiče kanalizacije u gradu. Moram da se zahvalim ovom prilikom i lokalnoj jedinici koja je kupila i inače parcelu proširila za potrebe naše radne jedinice Groblje. To opština mora
eto, i o tome da misli. Hvala im na tome. Regionalna deponija je bilo jedno od pitanja. Možda je to i profesor pitao, ja mislim da, da jeste. Regionalna deponija je u planu. Tu pregovori se vode, predsjednik je o tome upućen, čak su potpisivani neki ugovori. Transfer stanica bi bila negde u Topoli, što su jako dobre vesti. Naša deponija je po nekim, po nekoj dokumentaciji još par godina u nekoj funkciji ili 5-7 godina i tako dalje. Naravno da ona može da prima i posle toga, sama njena, njena veličina može da prima otpad, ali nije preporučljivo, tako da regionalna deponija rešava definitivno te probleme. Reciklaža kreće sa novim kamionima, to sam već rekao, u saradnji sa određenim firmama koji se već godinama bave tim poslovima. Naravno, neke stvari ćemo sami raditi uz njihovu asistenciju, saradnju i tako dalje. Zoohigijena, jedno od možda i poslednje pitanje koje je, mislim da je gospodin Grujić pitao, veliki problem grada, ja se nadam da će biti jako dobro i veliko rešenje za 2-3 meseca od strane opštine, hvala im na tome, delatnost nova javnog komunalnog preduzeća, to nosi sa sobom određenu odgovornost i mi smo spremni na njih, ali pod uslovima, naravno, spremne baze, spremnog pravilnika i tako dalje, mi ćemo se s tim boriti, naravno ćemo se izboriti, kažem, ne bojimo se rada i nećemo ni u buduće, hvala vam u svakom slučaju na podršci i vidimo se. Zahvaljujem. Mislim da, da smo iscrpeli sve što se tiče ovog izveštaja o radu, stoga ja zaključujem raspravu i pitam odbornike da li, ko je za to da se da saglasnost na izveštaju o radu javnog komunalnog preduzeća. Da li ima neko protiv? Nema uzdržanih. Konstatujem da smo dali saglasnost na izveštaj o radu javnog komunalnog preduzeća Bukulja Aranđelovac za 2020. godinu sa 24 glasa za, protiv nije bilo, uzdržanih 1. Prelazimo na 10. tačku dnevnog reda današnjeg zasedanja. To je odluka o davanju saglasnosti na izveštaj o radu javnog komunalnog preduzeća Zelenilo za Aranđelovac za 2020. godinu. Predlagač ove odluke je opštinsko veće. Komisija za društvene delatnosti je razmatrala tekst odluke i nije imala primedbi, predloga i sugestija. Molim Milomira Staševića, direktora javnog komunalnog preduzeća Zeleno, da nam da uvodno izlaganje po ovoj tački dnevnog reda. Izvolite, direktore. Dame i gospodo, poštovano predsedništvo, poštovani odbornici, mediji i građani. U 2020. godini IKP Zelenilo je poslovalo po programu poslovanja koji je Skupština usvojila, odnosno dala saglasnost na isti 17.12.2019. godine. Finansijski izveštaj o poslovanju za 2020. godinu sastavljen je u skladu sa zakonskim propisima. Ovlašćeni revizor vršio reviziju i dao pozitivno mišljenje odnosno ocenu da je preduzeće poslovalo u okviru zakonskih propisa. Da se podsjetimo delatnosti kojom se bavi Zelenilo. To je pre svega održavanje i uređenje javnih zelenih površina, održavanje i proširenje javne rasvete na teritoriji opštine Aranđelovac, delatnost kontrole i naplate parkiranja po odluci Skupštine i opštine i upravljač puta. Kao što je poznato, 2020. godina je godina pandemije COVID-19, što je uzrokovalo izuzetno teške uslove poslovanja u svetu, Srbiji, na šta ni Zelenilo nije bilo imuno i gde je ostavilo određene posledice. I u tim i takvim uslovima poslovanja negativno se uticalo na ostvarenje programa poslovanja i najdirektnije se odrazilo na finansijski rezultat. Ostvareni ukupan prihod 80 miliona 400.000 dinara je manji od ostvarenih rashoda za 7 miliona 500.000 dinara. Poslovni gubitak će biti pokriven iz dobiti iz ranijih godina i neće imati posledica poslovanja. U tim i takvim uslovima preduzeće je poslovalo uspešno u okviru svih delatnosti.
Program je realizovan sa 65 radnika, od čega 44 na neodređeno i 21 radnik na određeno. Isplaćene su zarade redovno sa svim plaćenim porezima i doprinosima, preduzeće nije kreditno zaduženo. Prosečna neto zarada za 2020. godinu iznosi 43.361 dinar i veća je u odnosu na period 2012. godine za 62%. Najveći rashodi u okviru rashoda poslovanja su upravo bruto zarade i učestvuju sa 72% u ukupnim rashodima. Napominjem da su sve kategorije rashoda uglavnom kontrolisane i u okviru su planiranih sa malim izuzecima. Prihodi uglavnom nisu ostvareni u okviru planiranih, posebno u parking službi i prihodi od Fonda za zaštitu životne sredine, delimično od zakupa i od ministarstva za zaštitu, od nadležnog ministarstva. Najveći podbačaj je upravo bio u delu prihoda ostvarenih od parking servisa, jer dobro je poznato da je bilo vanredno stanje, vanredna situacija, zabrana kretanja, zabrana rada faktički u nekom periodu, tako da su tokom cele faktički godine imali smo ograničen rad, ograničen broj posetilaca, smanjen broj ekskurzija, tako da je sama ta situacija zahtevala da se ti prihodi smanje, što je najdirektnije uticalo i na takav finansijski rezultat. I pored otežanih i teških uslova, uspeli smo da postavljene ciljeve i zadatke uspešno obavimo na opšte zadovoljstvo građana, Aranđelovca i svih posetilaca našeg prelepog grada. Služba održavanja zelenih površina uspešno je održavala kako spomenik prirode Park Bukovičke banje, tako i ostale parkovske površine, ulice i inspekcijske terene koji se odnose uglavnom na uništavanje ambrozije, gde smo negde u toku prošle godine tri puta na oko 5 hektara uništavali ambroziju. Zasađeno je u toku godine preko 60.000 sezonskog cveća i nastavljeno ozelenjavanje parka Bukovičke banje po izvođačkom projektu. Kada smo već kod ozelenjavanja u toku 2020. godine i u takvim uslovima smo uspjeli da negde oko 62 krupne sadnice posadimo i preko 200 komada šiblja. Uneto je novih 25 klupa komobilija za poboljšanje stanja u parku. U periodu 2015. pa do 2020. godine zasađuju na svim parkovskim površinama preko 600 komada lišćarskog i 125 četinarskog rastinja, 3200 komada ruža i da ne govorimo o perenama, šiblju, živoj ogradi i ostalom, što je doprinelo ulepšanju pre svega parka Bukovičke banje i ostali parkova Žućinog parkića, Partizanskog groblja i ulice. Uz to napominje da je lokalna samouprava preko deljenja za investicije završila zelenjavanje glavne ulice sa ukupno oko 440 stabala. Ovo govori o jednom kontinuitetu realizacije projekta ozelenjavanja zelenih površina u kojima se stara zelenilo, a sve u cilju stvaranja boljih uslova življenja u našem gradu, kao i poboljšanju turističke ponude. Služba za održavanje javne rasvete obavljala je uspešno sve postavljene ciljeve i zadatke. Redovno je otklanjala kvarove na mreži, menjala rasvetna tela kad god je to bilo potrebno. Maltene, u gradu smo na prijavljene intervencije reagovali u odnosu na prijavu. U roku od dan, dva su se otklanjali kvarovi. Uz to, vršeno je i proširenje mreže javne rasvete kako u gradu, tako i u seoskom području, a uglavnom u saradnji sa lokalnom samoupravom i mjesnim zajednicama. U toku 2020. godine montirano je preko 400 svetiljki i razvučeno novo kabla preko 18.000 metara. Ovo je samo nastavak kontinuiteta osvetljenja na teritoriji opštine Aranđelovac javne rasvete. Da je to tako, govori činjenica da je zelenilo, od kad je poverena ta delatnost, postavilo oko 1300 novih rasvetnih tela na teritoriji opštine, na teritoriju opštine. U parku Bukovičke banje, pored samih svetiljki, tu su kandelabiri urađeni i tu je postavljeno negde
oko 140 novih svjetiljki, a lokalna samouprava zamijenila 1200 živinih sijalica i starih sijalica sa LED rasvetom. U tome periodu razvučeno je oko 46.000 metara dužnih nove linije. Taj kontinuitet se nastavlja i ove godine. Kao upravljač puta, IKP Zelenilo je uglavnom delovalo zajednički sa odeljenjem za investicije. Realizacije i izveštaj su u izveštaju lokalne samouprave. I kao najmlađa služba i delatnost parking služba počela sa radom 2.4.2018. godine, posluje sa 16 zaposlenih radnika i ostvaruje dobre rezultate u delu uvođenja reda u unutrašnji saobraćaj u delu parkiranja. U 2020. godini, kao što smo rekli, nisu ostvareni očekivani i planirani rezultati upravo zbog poznatih i već napred pomenutih razloga. Taj trend je tokom cijele godine bio, nastavio se i početkom ove godine. Sada je trenutno stabilizowana situacija i očekuje se poboljšanje rada u kompletnom tom poslu. Saradnja sa građanima je uglavnom na zavidnom nivou u tom delu, što se da videti iz ostvarenih SMS poruka u 2020. godini, gde je ostvareno preko 300.000, što je uz situaciju koja je bila, koju sam napomenuo od pre, negde oko 1.100 dnevno. Sada trenutno u ovoj situaciji, kada je stabilna situacija, kada se vraća normalnom životu, kreće se SMS poruke i oko 1.500 i preko 1.500, neko prosjeke oko 1.400. Osjeća se nedostatak, odnosno u glavnoj ulici je dosta manjka, osjeća se manjak parking mjesta, razmišlja se o jednom zatvorenom parkingu koji bi mogao da rastereti deo glavne ulice ili eventualno garaže. O tome još uvek nismo još uradili neki projekat, ali se razmatra i istražuje situacija gde. Zelenilo će u narednom periodu nastaviti kontinuitet rada u svim sferama svoje nadležnosti u saradnji sa lokalnom samoupravom i nadležnim ministarstvima, posebno na realizaciji projekta u Parku Bukovičke banje. Podrška realizaciji projekta od strane ministarstva u prethodnom periodu od 2015. do 2020. godine je nešto oko 18 miliona dinara. Najvećim delom je to upravo učešće, odnosno subvencije za čuvarsku službu i 2 miliona za ozelenjavanje. Ministarstvo u tom periodu turizma, saobraćaja i telekomunikacija je izdvojilo nekih 5 miliona za rasvetu u parku Bukovičke banje, čime je doprineto da se na taj način park Bukovičke banje osvetli onako kako je izgleda, kako i treba i kako dolikuje. Uz to da kažem da je u parku Bukovičke banje tokom 2020. godine izgrađeno novih staza i plato ispred scene oko 1780 kvadrata. To je rađeno preko lokalne samouprave, odnosno odeljenje za investicije. Ukupno je u parku Bukovičke banje, čisto da se zna, da je poprečno urađeno negde oko 5930 metara kvadratnih. Ostvarena je dobra saradnja sa građanima, javnim preduzećima i ustanovama, što se da primetiti i građanstvo za njihovo zadovoljstvo. Investicije, bitni i kapitalni, koje su išle preko zelenila u ovom periodu, nije bilo. U izveštaju su dati pokazatelji, odnosno cifre i podaci, ne bih to čitao, vi ste to verovatno pogledali, sagledali, ovo je jedan eto tako izveštaj koji su dati neki osnovni pokazatelji. Hvala vam, direktore. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za reč? Odbornik? Ko? Slobodan Jaredić, da. Mislim sam da se neko prejavlja. Uvaženo predsjedništvo, poštovani kolege odbornici, pre
svega moram da izrazim jedno razočarenje zbog toga što je poslovni rezultat negativan ove godine, u stvari 2020. godine. Imam razumevanje za razloge zbog čega je to, zbog čega je došlo do toga. Međutim, iako smo svojevremeno iznosio sa ove govornice pohvale za rad javnog komunalnog preduzeća Zelenilo, javnog preduzeća Zelenilo, u stvari, JKP komunalno. Danas, nakon nekoliko godina, nemam više tako mišljenje i ne samo nije to lično stav, to je stav Demokratske stranke, to je stav mnogih građana u gradu. I ono što moram pre svega da vas pitam, da počnem od onoga poslednjeg što ste pomenuli, 5930 metara kvadratnih ugrađeno ploča, koji cen? Znamo da je išlo preko investicija, znamo da je u planu poslovanja za 2020. godinu bilo opredeljeno iznos koji će ići preko Zelenila za ugradnju tih ploča, granitnih ploča. Tako da me interesuje cena za 6.000 kvadrata, koliko to koštalo. Inače, to je finansirano tako iz kreditnog zaduženja. Vratio bih se na subvencije i opet ukazao na ono što sam ukazao kod javno-komunalnog preduzeća Bukulja. Ovde vidimo da subvencije Fonda za zaštitu životne sredine od 10 miliona dinara su ostvarene na nivou 5 miliona i 400 hiljada dinara. Ovde piše da je indeks 1, to je znači indeks 0,54, vjerojatno to je štamparska greška. Ali to što sredstva se troše za uređivanje i čišćenje nije zaštita životne sredine. Zaštita životne sredine podrazumeva mnogo više od toga. Ovo govori samo da se u našem fondu, opštinskom fondu za zaštitu životne sredine, novac troši odokativno i nenamenski. Ali to je slučaj u celoj Srbiji i ne treba da se iznenađuje kad znamo ko nam je ministarka za zaštitu životne sredine, koje su njene kvalifikacije da taj posao obavlja. I naravno da po vertikali ne može biti drugačije. Izveštaj je opširan, a nije mnogo toga rečeno. Kaže politika zarada i zapošljavanja u 2020. godini. Gospodo, politika zarada, manje više. Kaže direktor, zašto ste direktore uporedili plate u 2020. godini sa platama iz 2011. godine i da bi rekli da je 65% rastu. Eto, dajte mi odgovor na pitanje zbog čega ste uzeli kao referentnu godinu 2011. Zašto niste uzeli, na primjer, 2001. Eto, tada je došlo do nekih promjena. Ili zašto niste uzeli 2013. I taj je došlo do nekih promjena. Zašto 2011. A najracionalnije i najlogičnije bilo da ste rekli, bilo je 2019. Pa možda i osjeti na 2018. Da vidimo tendenciju rasta zarada. Nego se poredimo se sa 2011. Koliko je u odnosu na, na primjer, 1931. Zašto 2011. Odakle vam ta godina? Politika zapošljavanja u javnom komunalnom preduzeću Zelenilo, znam iz ličnih i porodičnih odnosa, ne zavisi od volje direktora, nego zavisi od ćeifa Milosava Milojevića. Svi znate, to ste vi rekli, šerif. Svi znate o čemu i o stvari o kome mislim i na koji način se stvari rade. Ali nije to stvar samo javnog komunalnog preduzeća, Zelenilo. Takav je slučaj u svim preduzećima, a posebno u jednom koje će biti na dnevnom redu za 2-3 tačke. Ono što moram da vam savjetujem u ime građana Aranđelovca, što čujem svaki dan, jeste, pošto ste vi nadležni ne direktno za popravku ulica u gradu, ali za saradnju valjda sa firma koje to rade, da li ste vi nadzorni organ ili kako već to funkcioniše. Kaldrma je provirila na više mesta u gradu. Nema asfalta. Građevinska sezona je davno počela. Molim vas, popravite ulicu u gradu. Utičite na to da se poprave ulicu u gradu. Tako da je i ovo javno komunalno preduzeće Zelenilo postalo protočni bojler za preusmeravanje novca, konkretno ovde za granitu. Ne znam za situacije kakva je sa osvetljenjem, ne mogu o tome da pričam, ali za granit govorim i za
kadrove koje Srpska napredna stranka zapošljava na privremene i povremene poslove. Hvala. Zahvaljujem. Milanka Vlajić se javila sledeća, pa Marina Blagojević. Poštovani odbornici, poštovani predsedniče, poštovani građani opštine Aranđelovac. Kažu da postoje ljudi pesimisti i optimisti. Optimisti vide punu čašu ili malo praznu, a pesimisti praznu. Jedan isti park gledamo svi. Meni lep, prelep. Kogod dođu Aranđelovac, oduševi se. To je sve zasađeno, to je čisto, to je uredno. Nema suvog cveta, nema suvog lista. Staze prelepe u parku. Koliko koštaju? Tri puta manje nego što je koštao ovo ispred opštine, kad je neko prethodni popločavao. Ja se nešto u te cifre i nisam ekonomista, i penzioner sam, i starija žena. Ne razumem, ali znam da je tri puta manje. Kogod da je radi ono i ovo, znači nije za poređenje. Pa za jedan kvadratni metar tamo, uradili smo tri u parku, tri kvadratna metra. Prema tome, to što, ja ne znam da li je ovo sad predizborna kampanja, pa mora da se sve kudi, ja lično doživljavam sve nas da smo u istom timu. Svi smo odbornici opštine Aranđelovac. Pa bi valjda svi trebali da se trudimo i da govorimo što pozitivnije, da nešto bude lepše u našem gradu i našoj opštini. Nikako prestalno, samo da nalazimo mane i primedbe tamo gde ih nema. Gde ih ima, i ja sam za to. Nisam zlonamerna. Ali u parku, ljudi moji, nema. Šetajte, idite u park, prelep je, sređeno je. I ovo je 10. sednica Skupštine, 10. kamene ploče. E, vala ja, ne znam ko to još više može da sluša. Ali tri puta su jeftinije. Tri puta, nemoj da mi dobacujete s mesta. I ja vama nisam. Ne. Pa pitaj me posla ovde. Ali tri puta su jeftinije, evo ja ti odavde kažem. Toliko od mene. Hvala Milanka. A nemojte da tako dobacujemo. Milanka, Milanka, izvolite na mesto. Marina Blagović, odbornica. Samo još dve reči. Pa čuli smo od predsednika da se radi projekat za staro zdanje. Čuli smo, grad je kupio staro zdanje. Prvi put će biti gradska kuća. Ovo je neverovatno, pa nemojte da dobacujete s mesta, mislim, stvarno. Ja sam se sedirala malo pre, pa sad sve jedno mi je. Marko, sledeći. Smorili ste nas svi zajedno i osjećamo se svi kao fikusi u saksiji. Svaki put pričamo o parku Bukovičke banje, o parku Bukovičke banje. Ko je nekada rekao da je park ružan? Nemojte da nas smarate više da li je zasađen, da nije, park je lep, najlepši je u Srbiji, dobrodošli svi u park Bukovičke banje, ali ste zaboravili prošle sedmice da gledate emisiju Volimo Srbiju, prve televizije, autora Mirjane Bobić Mojsilović, koja je stala ispred starog zdanja, zgrozila se kako on izgleda, pokazala celoj Srbiji kako izgleda i apelovala na opštinu da tu lepoticu od hotela, kako ga je ona nazvala, i uredi, adaptira. Prema tome, manite me više šetnje po parku, u redu je, park je najlepši, dođite, fontane, staze, šetajte, dajte ljudi, nemojte više da pričamo o parku Bukovičke banje, mislim, nismo ni u kampanji, nismo ni na štandovima, nismo ni na kamionima, avionima, manite me više, smorili smo se, brate, svi. Ja vidim to po ljudima. Dajte konkretno i, pa dobro, mislim, sad vi meni dobacujete, to vam predsednica dozvoljava, ja vama nisam nikada. Vraćam se na temu javno-komunalnog preduzeća Zelenilo. Znate, pomenuto preduzeće je godinama unazad, ne vidim gospodina Stašovića, da li je tu ste, poslovalo sa dobitkom.
imalo je jako veliku svoju prihodnu stranu što se novca tiče. I ne treba sada u ovom trenutku, kada su evidentno u izveštaju napisali da su zbog korone poslovali tako kako su poslovali, bacati na to preduzeće drvlje i kamenje. Ja mislim da njihov obim posla je sličan obimu posla javno-komunalnog preduzeća Bukulja. Prema tome, ja u ovom trenutku neću govoriti, kao što to nisam činila ni do sada, ni kritikovati bilo šta što je vezano za zelenilo, pogotovo zbog gospodina Staševića koji je 24 sata na liniji. Ako ga pozovem za sijalicu vezano za Kopljare, Lipar, on kaže, Marina, sutra je gotovo, ne znam, meni, bilo kome drugome. Dakle, ja verujem u njegovu energiju i verujem da će u ovoj godini on poslovati sa dobitkom. Između ostalog, u izveštaju je i navedeno, na osnovu evidentiranih prihoda i rashoda u 2020. godini, preduzeće je poslovalo sa gubitkom u iznosu od 7.834.657 dinara zarez 26 para. Obzirom da u prethodnim godinama ima ostvarene pozitivne rezultate, neće biti problema u poslovanju. Ne znam šta je ovde sporno. Ukupni prihodi i rashodi u 2020. godini su, da ne čitam cifru i iznos, imate je svi ispred sebe. Nikada nemojte zaboraviti da je ovo preduzeće, iako ih osporavamo ponekada zbog granitnih staza, zbog informacija od javnog značaja, za snimanje horor filma u starom zdanju itd. Nemojte da zaboravite da, dakle, oni rade i popravke i radove na mrežama i rasvetu i održavaju zelene površine itd. Dakle, ja ne bih ovog trenutka njih kritikovala. Verovatno da je i gospodinu Staševiću ova godina bila najteža i teža u odnosu na sve nas. Ali ja verujem da će on u ovoj 2021. ne dovesti na nivo i na nulu, nego mislim da će opet prihodovati. Ono što bih ja recimo pitala, napomenula, tim povodom sam ga i kontaktirala, jeste tender za objekat suvenirnice u parku Bukovičke banje. Vi ste meni u tom telefonskom razgovoru bili rekli da ponuda, odnosno papirologija onoga ko već 10 godina zakupljuje taj objekat nije bila u redu i da je vraćena, a onda pogledajte čuda. Prihvaćena je, dakle, dokumentacija za objekat na korišćenje osobe koja je prodavala žetone u autoperionici, čija je firma otvorena 31. marta ili 6. aprila, nemojte me držati za reč, nisam baš sigurna. I onda vidimo da taj objekat, znate gde se nalazi suvenirnica, u stvari drži poslanikov sin. Meni ne smeta, verujte mi, meni lično ne smeta. Ali mi smeta zbog gospodina koji je 10 godina tu suvenirnicu održavao i od iste izdržavao čitavu porodicu. E sada se ovde postavlja pitanje, znate, koliko je to dosta i kada je dosta? I zašto već 8 godina radite i to tako dobro na diskriminaciji Aranđelovčana? Dakle, uzeli ste parče hleba nekome ko 10 godina samo od toga hrani svoju porodicu, a s druge strane dali nekome kome će to možda biti razonoda ili hobi. Ali i to neka ide na vašu dušu, meni lično ne smeta.
Što se zelenila tiče, od 2019. godine ja sam videla da ste vi po mesnim zajednicama radili nešto što se rasvete tiče. Od 2019. ja vas pitam za rasvetu u mesnoj zajednici Brezovac, potez od Bekamenta do centra sela. Nijedna sijalica ne radi. Ovde sam u izveštaju za prošlu godinu videla da ste zamenili 4 i nije, znate, to samo slučaj kada je u pitanju Brezovac, već je ostala sela, pa vas molim ako u ovoj 21. godini možete da nekako pospešite rad na terenu i rasvetu što se mesnih zajednica tiče, a ne da pešaci, mislim na pešake, a naravno i na vozače, uključuju lampe na mobilnim telefonima, nose fenjere ili nekakve kineske improvizovane lampe. Hvala vam. Zahvaljujem. Marko se javio, najavila sam ga, izvinjavam se, predsjedniče, najavila sam ga već bila.